Dobro nam došli u lutajuću kameru. A ne treba vas. Vraćaj. Brzo, brzo. E, šalimo se, da čujemo ko je vlasnik te silne, razbacane lepote. Ermin Pehlić, 21, Mostar, Bosna i Hercegovina. E, vidim, voliš dobre marke, jesu li prave? Naravno da su legalne. Koliko vredi taj silni Armani na tebi? Jo, nije, nemoj me to pitat. Daj, pa da kasnije pričaju materijalista, neću, pa te Armani. Ma brinem se za Armanija, sve si mu kupio, pa možda se šeta gologuzje. A šta, još imaš od njega? Sad i torbe, nemam ništa za markirano pit, i to izreži. Ma kakvo rezanje, nisi u mesnicu došao, je. Izrezat ćeš, druže. Kakav Armani, joj, Armani. Prepustit ćemo tebi to zadovoljstvo, pošto ga toliko voliš. A koga najviše voliš od potencijalnih mentora? Đorđe ili Marija? Odluči se za jednog, mislim jedno. Pa možda više Marija. Od čega ti sad to zavisi? Pa zavisi, jel petak ili ponedeljak. E, to znači da se vikendom provodiš ili spavaš za sve pare? Volim, naravno, lijen sam i volim da spavam. A šta te okupira u to kratko vreme kad ne spavaš? Pa otprilike sve muzika. Možda malo trening u zadnje vrijeme jer moram skidat kila, ali dobro. Ma ne moraš, imate taman bre. Za švedski stol. Ma ništa ti ne fali, sve možda desetak santima. U visini je. Pa jest, ali muškarac bez metar i 85 isto. E onda ne trebaš u teretanu, nego pod valjak da to ravnomeno raspodeliš. Hvala lijepo, bili ste vrlo prijatni. Hvala. Nema na čemu. Pa ne li može prvo eta ona? Neće da može. E ne se stidiš, ne se plašiš. Nego kako se vikaš? Se vikam Valeri, imam 24 godine i dolazim od Skopje, Makedonije. Što se vikaš, ne čuješ dobro, a? Ajde, vikaj da te bolje zapamtimo. Valeri, 24 godine, od Skopje. Tako be, a šta radi Valerija kad ne vika i kad se na TV ne slika? Slobodno vreme, vežbam joga. Koga vežbaš? Ajde, da vidim kako to vežbaš. Sad ne možemo se. Ovdje sam mnogo tesni. Dobro, a sa kim bi najviše volao da vežbaš i joga i bez joga? Đorđ. Što on? Pa ne znam, ja te mislim da imamo sličan vkus na muzika. E, neka ti se posreći pa da fasuješ Đorđa. Kako god, moramo priznati da si simpatična. Hvala, isto i ti. Trk kod očnog. Lele, šta će reći dečko je? Dečko mi. Šta to beše? Nije valjda nemaš dečka. Pa očigledno da kao malce teško. Pa dobro, i vi što se oblačite kao metalci imate dušu, samo dečka treba da tražite u livnici, a ne u kafanici. A sad idemo do jedne opasne dalmatinke. Koja nam se obukla kao da je Željko Mitrović organizuje konjske trke. Manimo grivu, pređimo na rivu i ove plave ljepote koje je krase. E da, možemo li počet? Ali nisam, ovo se ja vama govorila. Ajde, odzbuni se i počni. Ili gledam u kameru ili... Pa bolje ti, jedino ona ovdje ne počava. Ej, hoćemo li početi dok smo još te mladi? Andreja Radović iz Šibenika, 28 godina. A koliko si odugovlačila da se predstaviš, jesi li sigurno da već nemaš 29? A otkud ti među nama? Pa zato što, mislim, u slobodno vrijeme se bavim muzikom, isto skladam. Sviram violončelo. Lepo, skladamo i mi, baš smo se vrnuli iz kladionice. Izvini, nastavi. I volim izazove. Volim kad je nešto ono ekstremno. A s obzirom da sviraš violončelo, dolazak u Grand je ekstremnija odluka nego šipčenje uz velebit. Ja kad sam rekla da ja idem na Zvezde Granda, svi moji su bili u šoku. Ajmo, čeri, ja te spremao za Sanremo. A ti ode lipa moja, slađa i od tića. Kod Saleta Popovića. Ajme! Pa, kao, to je toliko ono teško. Ono big deal, jel? A me je to super. E, tako je, a šta ako ti neko zameri? Mima da leti... Dalje leti, dalje leti! Da. A voliš li, kako vi kažete, cajke? Pa, ovisi, na šta misliš cajke? Pa muzika za na stolove, a u finišu za podstolove. Naprimjer, voliš li turbo folk? A turbo folk ne, to mi je krv iz ušiju. Znači Matić i Lukas i Šašić isključivo za pročišćavanje ušiju, a? ne svaki. Okej, a ko ti od njih manji horor? Pa Aca Lukas, na primjer, Saša Matić. Dobro, izvadila si se. Nije bre, vidiš da je bez dekulte. Ajde, nastavi da pljuckaš po turbo folkerima. Ne mislim za sve tako. Ide, imaš li dečka? Ne. Devojku? Ne. Pa šta treba da imaš ako ne to? Treba imat karizmu također, puno sriće
i rad, red i disciplina. Šta još za sreću treba? Malo pameti. Kako sve to posložiti na gomilu? Uvijek se, kad nešto hoćeš, uvijek se sve posloži. Tako je i financijski. O tome da ne pričamo. I da imamo, dakle, mi tolike pare. Pa, digneš kredit, šta? Ne smem, zabranio mi doktor da dižem stvari zbog kile. Ko je zaslužen za frizuru? Mama. Divno, Marilyn Monroe, smeđuše. A s kim imamo čas da zborimo? Jovana. Imam 18 godina, dolazim iz Brčkog. Dakle, drugarice, breno, mi ti se kunemo da se tvojega puta ne skrenemo. E, ovo ti dođi kao pevački domaći zadatak na temu kako dostići lepu brenu. Naravno, kako drugo nek domaći. A ima i nekih stranaca u dekolteu, je. Zbog mira u svetu. Ima nekim kada budeš. A šta si nam donela sem tog Kineza u razdeljku? Donijela sam jedino dobru energiju iz Brčkog. Neka, hvala, struje, imamo dovoljno. A jesi li donijela još nešto? Da, naravno. Donela reč, naravno. A Vuk Karadžić u zbunu, Nego, kako je bilo kad si saznala da si primljena? Ja počela plakat. Odmah si počela da spremaš plakat. Čekaj da se proslaviš, Bona. Da, što si bila tako emotivna? Pa zato što mi je to životna želja. Meni je to bitnije od svega i onda kad su me pozvali, meni je, ono, bukvalno počelo mi je srce ubrzo, kad sam počela plakat, govori ona žena kao, halu, halu, jel ima koga? Rekao sam da ja prestanem plakat, pa ćemo odgovorim. Divno, ali nas trenutno više interesuje tvoj dekolte i taj čovečuljak na najljepše mjesto. To je boginja ljubavi i plodnosti, inače sve ovako i da sad ne mogu da vam pokažem. A šta ti je to na ruci? To je porodica. Znači, tata, Slađan, Biljana, mama, Nikola i Dijana, sestre. Jao, divno, a bivšeg dečka si i šmirglava. Pa, od prilike, me niko ni zašto ne šmirgla. Dobro, a koga bi za mentora? Mariju Šerifović. A što? Pa, zato što je Marija idu, ja bukvalo sanjam Mariju. Al, bogam, ja sanjam nju po noći, to sam baš rekla i kad me ona cura šminkala. Meni ona kao idol, ako tipa bude manje glasova ljudi od 6, i sad, na primjer, ako budu Viki i Marija, ako Sale kaže Viki, ja ću početi plakat, ja ću molim vas da idem kod Marije, jer ona mi je toliki idol. Ti sve rešavaš plačeva. A zato nam raste vodostaje, ne zbog kiša. I gde smo stali? Zove me mama. Ajde, javi se, ljubite, majka. Joj, sad kad krene, ne sedaj na ladan beton. Jesi jela. Ne, mama, ja sam Jovana. Da, pojela sam sendvič, ne vidite. Upravo me snimala Lutovića kamera. A ko nam je ovaj elegantni mladić? Dobar dan, ja sam Damir Softić, dolazim iz Podgorice, imam 24 godine. E, jesi li pravi Crnogorec? Ono, čim si postao punoletan, pravac Beograd, glavni grad Crne Gore. Pa ja sam preselio sam, živim u Novom Sadu već 5 godina. Pa dobro, kad krenu brzi vozovi u Beograd, si za pola sata neće obećana direktorska fotelja pobjeći. šalimo se, šta radiš, gde radiš? Svugdje radim, završio sam muzičku akademiju, brate. Na kom odsek? Oboa. Ma, zanimaš nas samo ti. Čuje oboa pored gusala, tamburica, harmonike. Čutno ove nove generacije. Ti smo mi, pa i mi smo takvi. Jeste, ali u obou se teže gura bakšiš, brate. A imaš neki hobi sem što kao ne znaš da skockaš kragnu, Da bi ti ovako prišle na koronu od tebe. Hobi slikam, može i tako. A možeš li da naslikaš Sašu Popovića u prirodnu veličinu? Znači, A4 forma dovoljna. Može, volim da crtam, sve što je vezano za umjetnost volim, sad. A najviše aktove, ali? Onda ništa, ja došao bez akt tašne. Evo, može li akt ovog tvojega kolege? Pa ne, daleko bilo. Bješ, nisi akt uelan. Nego ti to ozbiljno, imaš ti neki atelje? Pa nemam atelje, ali ono, kad recimo imam neki prostor, neko mi da ajde, odradi nešto. Ja odradim. A šta sve crtaš? Sve što vidim, znam, mogu da nacrtam. Dobro, vidimo da ti je naša koleginica prirasla zenicama posle nameštanja kragne, ali posveti se i nama malo. Ma nije od tebe, nije, nego nisam prvi put, mi sad ovako ovaj objektiv, ovo vidim kako se pomjera gore dolje. A pušti njega, to mu posa. Nego koga bi za mentora? Koga bi uzeo za mentor? Pa volio bi iskreno Mariju Šerife, ako ne ona, cec. Marija Šerifova je. Pa kad može Marija Šarapova, što ne može i naša Mara da bude Šerifova je. dođi, brate, dođi. Evo ga, ovo je moj Zema. Zemo, da. Zema, što je moja majka rodom iz Crne Gore, mi smo rođaci. A po koje linije? Ne, nismo, ne bukvalno, ali smo zemljaci, da. Mogu da ostavim ovu
vodu je. Hvala, hvala, hvala. Baš ste ljubazni. Blago darimo. Dakle, u rodu ste, ali po supermarket linije. Pa zadite u rodu. Nego kosi, bre ti. Ja sam Marko Živković, dolazim iz Leskovca, imam 32 godine. Lele, paprikar kad nam za PR-o štriče ima samo da si pripaljuje. A nadimaš se žile, a? Žile, tako. Kako? Ti ne znaš. E, mani se sve to smejanje, kude ti ajvar? Normalno, nisam pono teglo sljedeći put, ako prođem, donosim obavezno i to ljutenicu. Žiri, puštajte ga pod hitno, ja. Samo moraš, umećeš problem sa hemoroidima posle. Ako budu pravili problem, tušit ćemo ih. Nego, da nisi malo mnogo mator za Zvezde Grande? Što mi što ja nemam 42, brate, 32 to je pravi muškarac. Ja sam tek sa 30 u suštini i znao šta hoću u životu, pre toga sam bio nezrela ličnost. Razumeš, brate moj? Samo malo, mnogo ima energije, moram malo da se ispraznim. To pokaži svoju zrelost. A ti, Damire, bolje beži, vidiš da hoće da ga jede. Inače, od hobija vidite kickboks. Praktikujem, da, trenirao sam ranije, još kao mlađi. Udari me, molim te. Neka kolezinica će, de ja bre da te udarim, ja sam u životu trenirao samo atletiku. Bežo je takvi kao ti. Pa ne znam da mi namestaš ruke, to. Fokuseri su loši. Lepo ti ide to bivenje, šta ćemo sa takmičenje? Samo što imam jaku tremu danas i nadam se da ću da se pokažemo na boljem svetu. Da vam lakše bude s to pokazivanje, tu je naša verna i vredna grand publika. S maske uvek spremna da vas odbrani i od koronu i od tremu. Da, poklonite se i počinjite. Praznik za uši i melem duši za sve koji vole dobru pesmu. A što se tiče takmičara, emocije su pomešane. Imav trema mnogo, mnogo, ali dobro pominav se snajdov. Super što si se snajdovski. Nego dobi bre sve glasove. Sve glasove. Pa kako bi tek bilo da nisi imala tremu, jel? Dobro, nije se znala od početka da će biti tako ubavo po tvoja ta personalna ta ličnost. Da li treba, mislav da koga će stisnat, da, na primjer, da će se kreni, da ga jaz će vidim. A na kraju malo ti iskreno se razočarav koga vidim da ga nema ništa i da kad zidu tu što stoji. I poslam to koja se digne, koja vidim da se sita da se iznenadev i... ne znam, dobro iskustvo je, kako je, u svakom slučaju. Super, a hoće i tako da bitne i naredna ta kola tam. Kje vidimo, niko još ne se znaje. I Levise, kako je bilo s tebe? Dobro, evo, sve je uglavnom prošlo kako je bilo, mislim, bilo je dosta treme, bilo je malo straha nakon toliko godina da se malo vratim, ali opet sam zadovoljan, prezadovoljan sam. Kako ne bi bio zadovoljan kad ti je metor mrkino luče Anče Bekuče? Da, izabru sam Anu Bekutu, jer mislim da bi sa gospođom Anom Bekutom mogao najbolje da radim, uz neke svoje pjesme, tu smo se negdje, vjerovatno ja vidim sebe u nekim starijim malo pjesma, Evergreen, pa možda nešto modernije, ali vidjet ćemo još, morat ćemo da malo sjednemo pa da vidimo šta, kako i to. Okej, a kako ide s devojkama? Da otvaramo i mi konkurse ko Žika Jakšića. Za sve sam opcije otvoren, tako da je samo najlakše komunicirati, e tako. A sljedeći nam dolazi jedan osvedočeni mrzitelj makaza i žileta. Jesi li se iseko treme? Pa imalo je malo treme, ali pozitivne. Smatram da nisam imao toliku tremu, ali izgleda eto zbog ozvučenja, zbog zvuka, zbog cijele te atmosfere nisam dao sebe ono kako mogu da se dam. Pa dobro, bit će vremena za popravljanje. A jel ti se svidio nečiji komentar? Pa svidio mi se komentar Bosanca, jer on je rekao da imam lijepu boju, da imam dobru tehniku, taj staccato, znači čuje ono što, na što ja radim. I onda to mi se najviše svidjelo, naravno, Cecin komentara da hoće da me uzme. Hoće sa mnom da radi, hvala puno. I da će sve o sebe. Odlično iskustvo. Ih, verujemo da će u Cecu da ti se digne samopouzdanje, što se meče.
Hoće sigurno. Idemo do finala, tu nema uopšte nikakve sumnje. Ja gađam to. A sljedeći nam dolazi Crazy Kickboxer Indo Leskovac da nam objasni razliku između kafane i Zvezda Granda. To nije kafana, nije to gdje ti popiješ, gdje je to masa ljudi, gdje si ti opušten, ovo ipak scena, ovo je kamere, sva ta tenzija, šta ćeš da uradiš, koju mimiku, žiri sve čuje, tebi drhti glas. Znaš, kako ćeš dođeš u pesmu, šta ćeš, ali dobro, prošlo je dobro, hvala Bogu, eto, Mili me je spasio. Ih, Superman za sindikat heroja da ga predloži. Nego popiješ li pred nastup? Kad su bar ovakva dešavanja i ove manifestacije i takmičenja, više volim trezan, a na nastupima da, volim da popijem malo. I jesi li zadovoljan? Ja sam zadovoljan samo što sam prošao, hvala Bogu, kažem, ja sam se baš uplašio, rekao, nije valjda, rekao ono da. Jer mi bilo, mnogo mi je značilo da prođem samo ovaj krug, sljedeći krug. Šta god da se desi, trudit ću se da budem još bolji, ali bit će mi lakše. A ovaj prvi krug bila bi bruka samo za samog sebe, nekako bi ja pao u svojim očima i ja bih izgubio samopouzdanje kad bi se desilo da sam ispao u tom prvom krugu. To sve. Mnogo mi znači ovo. Ma ajde, što ti znači, nego ti bitno, bre. A da ne spominjemo koliko je važno. Bre, ajde, reklamiraj Grand, neće se baci. I veliko iskustvo i ovo je najozbiljniji show, nešto što je najgledanije ovdje na Balkanu i